Ovo su delovi menjača od BMW-a R100R modela iz 1994. godine. Tu su snopovi, dekla, kućište menjača i ostali delovi. A sa druge strane su alati koji su nam neophodni da bi sve mogli precizno da izmerimo i sastavimo menjač. Znači tu je pištolj za vruć vazduh, zatim mast, Loctite, kilo ključevi, razni sitni ključevi i razni merni alati. Pored svega toga potrebna nam je i radionička knjiga. Kod menjača, kod kojih ulazi sajla za brzinomer, to je ovakva sajla. Tipičan problem je upravo taj. Voda i vlaga uđu kroz gumenu manžetnu sajle. Evo, to je ta gumena manžetna. Pa prvi strada zadnji ležaj na izlaznom vratilu, onaj pored kardana. Evo, to je taj ležaj. Mali trik je kada namontirate sajlu na menjač, da stavite jednu malu vezicu u ovom ovde delu. Samim tim ste stegli manžetnu do sajle i sprečavate prodor vode. Kada ovaj ležaj propadne, može da napravi dodatnu štetu. Zazor na vratilu, zatim habanje zupčanika, pa čak i curenje ulja kroz semering. To je ovaj semering ovde, koji se montira na ovaj deo dekle. Ako jedan ležaj strada usled korozije, obično i ostali već imaju početna oštećenja. U menjaču se nalazi ukupno 6 komada i fabrika uvek preporučuje zamenu kompleta. Novi ležajevi su sigurnija opcija nego samo menjanje jednog ležaja. Ako je ležaj dugo radio loše, vredi pregledati da li su zubi zupčanika oštećeni ili sinhroni pohabani. Na starijim modelima motora sinhroni su poznati kao slaba tačka posle 70-80 hiljada kilometara. Takođe, treba pregledati viljuške i sve ostale pokretne delove u menjaču. Skinuo sam stare ležajeve, zupčanike i sinhrone sam pregledao i zatim navio nove ležajeve. Zupčanici, sinhroni, viljuške i svi ostali delovi su u dobrom stanju. Na šta treba obratiti pažnju pri sklapanju menjača? Nakon svake zamene ležajeva mora da se izvrši pregled otvora gde se oni nabijaju. To su na ovoj dekli ova 3 i u kućištu menjača ova 2. Prvo vizuelno, a zatim merenje otvora se radi sa mernim alatom. Za kontrolu tih otvora, evo, to je taj alat. Ja sam to već sve premerio, da vas ne bih gnjavio sada, jer to traje malo duže. U nekim slučajevima, kada zariba kuglični ležaj, on ovde, u ovom kućištu, se okreće i može ga oštetiti. Ja sam vizualnim, kao što sam već rekao, pregledom i merenjem mernim alatom utvrdio da je sve u redu, da se ništa od toga nije desilo i da nijedan otvor nije oštećen. I sada možemo da pristupimo sklapanju ovog menjača. Da bi postavili snopove na svoje mesto, koje sam pripremio ovde, i ovu jednu viljušku, moram prvo da zagrejem kućište menjača sa ovim fenom. Morat ću da ga zagrejem dobro, da bi oni samo upali bez ikakvog nabijanja. Pripremio sam i rukavice, kao i ovaj termometar, da bi znao na koliko mi je trenutno zagrejano kućište.
treba da bude negde oko 100 do 120 stepeni. Ovo grejanje će da potraje, jer je dosta velika masa, tako da neću sve snimati. Evo, upravo sam ubacio ova 2 snopa zajedno sa viljuškom. Zagrejao sam kućište, odnosno one delove gde treba da uđu ležajevi na nekih 100 stepeni, 100 i koji stepen, po merenju sa ovim laserskim meračem, koji za vašu informaciju nije baš toliko tačan. A sad ću da ubacim i ovo treće vratilo, koje može naknadno da se stavi. Znači, ne mora da ide zajedno sa ova 2 snopa. Evo ga, sve je leglo na svoje mesto. Pa sada ću da postavim dihtnog na svoje mesto. Pre to da sam postavio i viljuške. Sad stavljam onaj merni alat. Tako. I stežem ga ovde sa 3 viljka. Sve ovo radim da bi mogao da izmerim visinu od ležaja do ove ploče. A kasnije ćemo da računamo koliki imamo zazor i kolike su nam potrebne podloške da se stave na ove ležajeve, odnosno u ovo kućište. Sada ću da izmerim zazor između ležajeva i poklopca menjača. To se radi pomoću merne ploče i dubinomera. Zazor se podešava sa podloškama određenih debljina. Ako se zazor ne podesi dobro, menjač može da bude bučan ili da prerano opet stradaju ležajevi. BMW-ova preporuka je da za zazor po vratilu bude 0,05 mm do 1/10. Kada već sve stoji rastavljeno, preporuka je da se zamene svi semerinzi na menjaču. Po ovim merama koje sam uzeo, izračunao sam koliki su zazori i prema tim zazorima se postavljaju određene debljine podloške. Pošto sam menjao samo ležajeve, a dužine ležajeve su identične, koje mogu da variraju možda 100 plus minus, što je zanemarljivo, tako da na menjaču ostavljam sve podloške koje su bile već u njemu. Skinuo sam mernu ploču, pa ću da postavim birač brzina koji se steže na 24 Nm. Na šrafove se stavlja Loctite, a pre toga sam nabio nov semering gde je poluga za menjač brzine. Zagrevam deplu spuštam je preko ležajeva i stežem šrafovima M6 na 10 Nm. Kada se sve ohladilo, nabijam semering do flanšne kardana i semering na vratilu prema lameli. Flanšnu koja ide prema kardanu stežem na 200 Nm.
Sada je menjač spreman za montažu. Kao što sam rekao, menjač je spreman za montažu. Sve najbolje i gledamo se.